prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje. Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri i zrikaci, i vraci su ne pričaci, i djaci su ne pričaci, i seljaci ne pričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Jesi vidio kako ide ova bicikla? Kao Mercedes. Ili kao gumaraba. A je, zaboravio sam ti, pričam za gumarabu, obećao sam. Nego, srećemo se mi još u toku dana. Sad moram u veterinarsku stanicu po koncentrat za prasce. Ajde. A po čemu vi pamtite školske godine? Ono vreme kada ste bili mali. Ja pamtim po mnogo čemu, ali najviše kad sam na samom početku dobio od starijeg brata perorez. Pa ste ga poneli u školu? Pa da bome. Pa pošto nisam imao šta drugo, ja počeo da reckam klupu. Onda me video učitelj Pera Stojanović. Brideli su i uši i dlanovi. Tukli su učitelji decu, ali ne da se svete, nego je to bila odobrena kazna. Niste zamerili učitelju? A nisam, zašto bih zamerio kad sam znao da sam kriv. U stvari, škola se voli zbog učitelja, a ne zbog klupe. E, zato i danas važi ona stara izreka, od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. Ako vas put nanese u nepričavu, odmah ćete primetiti da se mnogi ljudi zovu Živojin, Živorad, Živko, a žene Živana, Živka, Živoslava, Živadinka. Mnogi se prezivaju Živkovići, Živčići, Živojinovići, Životići. Sve te reči potiču od reči život. Nema ništa vala preče čoveku nego da mu deca budu živa. U životu je život najvažniji. Kažu nepričavci, deca su nekad manjkavala kogod Ćurići kada lječam blata. A Ćurići stvarno u to vreme umiru, ne pitaj. Zato su ljudi davali deci takva imena da u njih uđe život. Da lepo odrastu, da savladaju sve teškoće i nevolje, muke, nesreće, ratove, suše, poplave. E, tako je nekad bilo, sad su se vremena promenila. Deca se pelcuju, lepo se hrane, paze ih i maze kogod malo vode na dlanu. Zato valda deci valda i ne daju više imena života i Živana. U našoj školi sada ima Danijele, Stele, Irene. Pa dobro, neka su i one žive i zdrave. Thank you.
dana. Žive Živko, Živadin i Živan, Živadinka, Živka i Živana. Kad Živadin vikne sa čuvika, njega prvo čuje Živadinka. Kada Živan žnje pšenicu ranu, prvim kvasom zakiti Živanu. Kad se Živko na vašaru slika, kraj njega se šepuri Živko. Jednog dana kraj cvetnog putića, nad kojim se roj leti ramota, prhnuše u život do tri tića, Živomirka, Živomir života. Sad Živomir sve nešto šapuće, Živomirki što za njim stakuće, a života sam čuči u travi i vrti se ko vrabac na plotu. Gleda nebo što se nad njim plavi i razmišlja tužno o životu. To me uplaši. Gde si, učiteljice? Tu sam, šta radiš? Šta radim, to i patim. Eto, jurim po selu magacionera da mi da koncentrat za prasce, a on juri nekog mijalka, ali nije važno, pozajmio sam od komšije. Nego čekaj, smo se mi zdravili od jutros. Nismo, nemoj da kažeš. A ti si nešto predavala, mislim, kao učiteljica. Pa nešto o životu. A, o životu. Pa je, svak nešto zna. A ja mislim, život je jedina pravda. Čitam koliko košta to lečenje od raznih bolesti tamo u varoši. Kad se uključe sve te mašine i ti aparati, te ceremonije. Kad bi seljak od toga zavisio, ne bi se taj najao leba i napio vode. Nego svako je dobio život, pa koliko ga posluži, mislim, ako ume da ga sačuva. Odakle ti to? Eh, odakle, iz života, učiteljice. Gledam, slušam, pamtim, pa kad uveče legnem, a san neće na oči, a onda sve to sračunam. Nego ja za tebe imam još jednu priču iz nepričave. Znam ja tebi priču o Strigoju. Nisam. Ej, nemoj sada, čekaju me deca. Dobro, ajde, ajde onda drugi put. Ali posle škole da spremiš večeru. Mislim, to je za život obavezno. Hoću, ako poneseš neku pečurku iz onog tvog voćnjaka. Dobro, da. Mm. Ovo je jedan narodni duvački instrument. Zove se okarina. Ona nije ni od drveta, ni od metala, već od pečene gline, kao što su krčazi i razne grnčarije. Ima jedan pisak gde se duva i ima sa gornje strane 7 rupa i sa dojne 1 rupa. Melodija se izvodi pomoću zatvaranja i otvaranja ovih rupa, pomoću prsti. Nekada su svirali čobani u taj instrument, a i danas većinom sviraju kad su kod ovaca, a i veći kad ne znaju gde će da ubiju dosadu, oni eto odu na prelo ili na igranku i sviraju tako da bi ubili vreme i proveselili se. Sada ću vam i ja jedno kolo odsvirati iz ove okoline. Kolo se zove po rijeci Kolubari Kolubarka. Ti Jarko, 4 sata jurim magacionera za koncentrat, njega nigde nema, otišao, kaže, kod generalnog direktora. Ja. A Gumarabu i konje sam otvorao dole u potez da pasu. A krivo mi, obrekao sam da pričam to za Gumarabu, ali ajde, nije važno, drugi put. A ti šta gledaš? O, ovde? To je mlekar.
Sunce ti, Jarko, kakva je to zgradica? Sad da ti pričam. Da ti kažem, na selu se muze 2-3 put dnevno. Za sir, mleko, kajmak, surutku, podmečac, grudu, kiselo mleko i tako dalje. Sve to mora da ima posebno mesto. Mesto mora da bude ovako prohladno, na promaji, bez ikakvih buba, čisto. E, to ti je, vidiš, mlekar. Mlekar se podiže obično na skrovitom mestu, u hladovini, savi od drveta, ima, kao što smo već govorili, temelj, kameni dole, jeli, ima pod i ima tavan, obavezno, zbog prašine. U mlekar deca ne ulaze, jer su mleko i mlečni proizvodi jako osetni na higijenu. Ja, eto, to ti je mlekar. A ja sad idem da nađem neke pečurke, rekla učiteljica. Moram da poslušam. Naš mlekar su čuvale tri reze, al kad negde ode mlekarica, mi protnemo slamke kroz proreze, pa srčemo mleko iz karlica. Kad smo bili lepi zlatokrili, plivali u jezeru mleka, mlekar nam je bio glavni lekar, mlekar nam je bio apoteka. U mlekaru još žubori mleko, od ovaca, od koza i krava, koje pasu daleko, daleko, u zelenoj doli zaporala. Kad smo bili lepi zlatokrili i plivali u jezeru mleka, deco, evo, donela sam ove tri torbe. Pa da vas pitam, nepričavske sveznalice, šta je ovo? To su torbe. To su torbice kad se ide na štraftu. Nije na štraftu, nego u disko. Ja. Ajde, samo lupajte, lupajte, da se čuje do rubre breze. Da brukate i mene nepričav. Ove torbe postoje otkad postoji i narod. Evo, ovo je zobnica. Kada seljak na konju ide u grad, ili na vašar, ili u sud, ili ne daj Bože u bolnicu, on mora da ponese zobnicu. Ona je napravljena od kozije dlake. Zove se kostret. Znači, zobnica je od kostreti. Kad se seljak negde zadrži na putu, dok završava neki posao, on stavi konju na oglav ovu zobnicu, evo ovako, a konj gurne gubicu unutra pa mlavi. Ova druga torba zove se torbica. Napravljena je od vune i šarana lepim bojama i lepim šarama. U njoj su đaci nosili knjige kad su išli u školu. Evo, ovako ima ovaj poklopac, lepo knjige unutra i tako. E, a ova torba? Ovu torbu seljak nosi kada ide negde nadaleko. Ali on nju nikada ne bi poneo da u njoj nema zastrug. A u zastrugu malo sira i kajmaka. A na poklopčić stavi glavicu crnog luka, pa onda izvadi malo hleba, sedne pokraj puta i onda se založi. Kada je dete sa svi malo, igramo se sa njim tašunaljki. To je ono, taši, taši, tanana.
Kad treba da počne da stoji na svojim nogama, cupkamo ga na kolenu. To su cupaljke. Opa, cupa, cupana. Onda ga pustimo na travicu da puzi i govorimo mu pesmu Prohodalicu. Lazi, lazi, Lazare, te dolazi do mene. Prihvataj se za mene. Za svilene rukave, za svilene marame, za šarene kecelje. Ček bre, dok nema komšije, da opričam o ovoj zgradici. Zove se Mlekar. Zdravo, Štirice, zdravo. O, zdravo, kako komšija. Kako se, Štirice? Jesmo se zdravili danas? Nismo. Zdravo. Hoću da opričam nešto o ovoj zgradici. Nemoj džabe, ja sam to već opričao. Nego da ja tebi pričam za Strigoja. E, neću, nego ću ja tebi da pričam onoj Mileni što se onomad udala u Vraniću. A jeli, znam taj slučaj, samo ne znam Milenu, nismo se upoznavali. A šta ti imaš pa da se upoznaš sa devojkama za udaju? Znam, znam, to ti kažem. Udala se jako o Lučindanu i onda je to počelo tamte amte. Znam, sad znam. Ti da ćutiš, a ja ću sada da pričam. Dobro, ćutim kao za mene. Tako. Ajde, ćut, pričaj. E, znači, ta Milena bila mlada i, boga mi, lepa, zgodna, vesela, a Radina ne pitaj. Ali taj njen muž Boža, nešto mu ona nije pasovala od prvog dana. Komu nije pasovala? Pa ta devojka Milena. No, ja razumijem, znam u kom smislu misliš. I on nju od prvog dana poče da psuje, da grdi i, boga mi, da bije. Malo, malo, pa bab šamaro. Eba, to nije lepo, hoću da kažem s njegove strane. Mene kaki, nije uopšte lepo. Yes. Te udri danas, te udri sutra, dok se Milena ne seti, pa dojavi ocu da je muž bije. Čijem ocu? Pa svom, nije valjda mom. Yes. Čovjek se lepo spremi, pa pravac iz Velikog Borka u Vranić kod čerke i zeta. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, kako ste, kako vaši u kući? Dobro smo. Lepo sedoše, poslužiše se i popričaše ko ljudi. Znam to, popričaše ko ljudi, o šenici, o stoci ili tako. Tako je, a onda zet kaže ocu. Dođi u podrum da vidiš moje bačve svinu. Siđu oni dole u podrum, a otac pita zeta. Ja, zete, kako ti ono zoveš moju čerku? Milena kaže ovaj, a otac bab. Kako kažeš? Milena kaže ovaj, otac opet bab. I tako 4-5 puta bab, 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 bab. Dok se zet ne doseti, kaže, nemoj više, molim te, zovem je Mica. E, tako te volim. Tako da je zoveš Mica, da je tepaš, a ne da je biješ kao Milenu. Sunce ti. A šta ti misli, da li je to istina? Pa, odrastao si čovek, pa razmisli da li je to nemoguće. Moguće, ne mogu da kažem. Čekaj, Vranić, znam, postoji. Postoji taj podrum. Dobro, postoji Milena. Ali... Tako je. A priča dalje, šta je dalje bilo? Ništa, muž je tepa Mica. Stalno je miluje, pazi i mazi. Tako i treba da vone, da je miluje, da je pazi i da je mazi. Tako je, nema tu. U nepričaju imamo jednu ovakvu poslovicu. Vuče se kogod sa one o Petrovdanu. Kad je neko spor, lenj, mrzovoljan, za njega se kaže vuče se kogod sa one o Petrovdanu. A kako mogu sa one da se vuku u sred leta u julu mesecu? Cito. Možeš ti da ti tvoj čiča priča nešto, jednu priču? Hoću. Ovo sam ponovno... Učiteljici Pečurke, obećao sam, to je za mene zakon, nema tu. Nego dok ovako malo sedimo da ispričamo o detetu, o Strigoju. Teo sam i učiteljici da to pričam, ali ona stalno nema vremena, te vam te, nam te, ne mogu te ovamo, te onamo. Stari ljudi meni su pričali, znaš, da dole u potoku živi Strigoje. Među vrbacima u pasikovini, među žanarikama, među bagremovima u onoj pavitini i koprivama, razumeš? E sad, Strigoje ti je kao neki domaći vampir, kućevni. Nije to onaj što se kaže. E on je noću išao po potoku, tako te rečo, plašio narod i te stvari. Sad neću da kažem, ja ga nisam video. Nije ga video ni niko od mojih što se lično kaže, da bi mogo da mi kaže, recimo, video sam Strigoja tad i tad, tu i tu. To ne mogu da kažem. Nego deda, od mog dede,
pričao je za njegovog dedu, to je sledeće. Kaže, taj moj čukum pra pra deda jednom išao iz Kolubarskih Vodenica odande preko Ostreškog brda kući, vozio brašno iz Vodenice, bila je ponoć, gluvo doba, idu volovi normalno, kad odjednom nešto kao drekne i volovi stanu, sunce ti jarko, moj pradeda pogleda da točak nije zapeo za kamen i te stvari, kad na džakovima sedi jarac. Dreči, poterao volove, volovi neće ni makac. Tako ceo sat, dok nesvanu, pevaju petli u selu, jarca nestane, onda volovi lako krenu, stignu u kući i tako to. Hoću da kažem, to su ti te naše nepričavske priče i to se danas samo prepriča, bilo bi dobro dok se ne zaboravi da još poneku, jeli, tako kažemo, red je da se podsjetimo na tog Strigoja iz Potoka. I to u Potoku što predveče sija, sine pa se ugasi. Da to nije Strigoje. Jes bre ćure, jest. Strigoje pali žmigavce da se vidi na koju će stranu da skrene, da se ne sudari s nekim. Razumeš? Ne, nije čiča. Neko šta? Samo sam te iskušao. To su svijeti što se javljaju kad dođe žetva pšenice. A bit će da je tako pametniji ste od nas, ne mogu da kažem. Samo još ponekad da dođete u nepričavu da malo sejemo, kopamo, žanjemo, džubrimo i te stvari. E, znaš kad se udruže pametan i radin, to mora da bude dobro, je li tako? Dođi, Ćučiča, ako me pusti tata. I ja, povedi i tatu, mislim, ako ne mora na sastanak. Doneo komšija pečurke za večeru, pa sam ih lepo isekla na kriške i ispržila na luku. Onda sam dodala malo belog vina, malo soli, malo bibera i kašičicu brašna da se lepo zarumene. Dobro večer. E, zdravo. Vini vođak se dini, znači sprema se večera. E, sprema se, sprema. Ja. Šta je sad na primjer? Nemam pavlaku. Hoćeš da trkaš da mi doneseš? Nemoj, molim te, nego da ti čiča priča. Meti ti pečurke obaška, a vino obaška. Ali imam i vino, i biber, i so, i sve, ali nemam pavlaku. Da ti kažem, udari ti ovde 2, 3, 4, 8 jaja, znaš, a vino ćemo da pijemo na uzgred. E, samo da ne kasniš za jedenje. Znaš kako kažu, nije se pokajao onaj ko je rano ruča, tako kažu naši nepričarci. Sad dok idem tamo, pa dok se vratim, samo izgubim vreme, znaš. Kad ćemo da pričamo nepričavske zgode. Samo nemoj, molim te, Strigoju da mi nešto pričaš. Ne boj se ništa, to je gotovo. Ja već o pričao, deci. E, fino. Barem na miru da večeram. Jes. Evo ti lebo, četirice sipaj. Živjela. E dalje. Hajde ja tebe pitam, učiteljice. Imaš li makaze? Kako da nema, mene su tamo. E, vidi. Vidiš, ovo su tvoje makaze. Imaju dva kraka. Da ti meni kažeš koji od njih seče. O, Bože, šta tebi se pada na pamet? Kako šta mi pada na pamet? Dva kraka, ali koji u stvari seče? To mi kaže. Pa jedno bez drugo ne može.
Pametna si ti, vidiš, školovana, bogati uče, jes tako je da vome, jedan bez drugog ne može, jer to ti je kolektivni rad. E sad, što je jedan od ozgova, drugi od ozgova, to je ovako druga radnja, kako bi rekao, ovo ti se uglavnom zove kolektivni rad. Jedan od ozgo pritiska, a drugi izdržava, kao opština i seljaci, jel tako, ali oba seku. Ninaj, drago moje, ninaj, da spavamo, da ujutru podranimo, pa da cveća naberemo, naše dvore ukrasimo. Promiče momče kroz selo. U čudesnom selu ne pričali.